Škola za osnovno muzičko obrazovanje Predrag Milošević u Knjaževcu postoji nešto više od 30 godina, a iza sebe ima generacije talentovanih muzičara kojima je bila samo prvi korak ka njihovim muzičkim karijerama, kao i uspehe zabeležene na mnogobrojnim takmičenjima. U narednom periodu u školi se nadaju još većim uspesima. Dan naše ustanove kad obično sumiramo rezultate cele prethodne godine, kojima smo kao kolektiv jako zadovoljni i mislim da se negde kroz, evo već 3,5 godine od kad sam ja u ovoj ustanovi, škola u mnogo tome pokazala, mnogo toga promenila u programu svoga rada i na mnogo načina predstavila sebe kao nešto, recimo, novo u radu u ovome gradu. Novi izgled škole, možda manje bitan, a opet važan učenicima, saradnja sa lokalnom samoupravom koja, kako sam već rekla, negde je veoma bitna kao motiv upravi škole za dalji rad, učenicima škole za njihovo napredovanje i na samom kraju naše svečanosti poželela sam i svojim učenicima još više zlatnih medalja. Naravno, to su i nastavnička zasluženja i njihove pohvale i želim im i dalje uspeh u svom radu. U ovoj školskoj godini nastavu pohađa 218 jako talentovanih učenika. Knjaževac ima izuzetno veliki broj talentovane dece i žalosno je ukoliko se na talentu ne bude radilo. Zato što je to jedno produbljivanje i jedini način da se dođe do rezultata. Tako da se ja nadam da će rasti broj učenika ove škole. Škola za osnovno muzičko obrazovanje sa samostalnim radom započela još sada već davne 1980. godine, a počeo od 1994. škola nosi naziv po Predragu Miloševiću, istaknutom kompozitoru, pijanisti koji je u Knjaževcu proveo svoje najranije detinjstvo.